I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video i danas crtamo Midori Izuku iz Boku no Hero Akademije. Inače crtam ga čisto zato što je sad, evo, nova sezona krenula, da kažem nešto o Boku no Hero Akademiji. Sve u svemu, Boku no Hero Akademija je i na Balkanu i u svetu već boom od animea postao jedan od najpopularnijih. Iako svi kažu da je kopija Naruta i tako toga, znači to nije uopšte, mislim ima nekih arkova koji su slični Naruto, ali to ništa ne mora da znači. Triput je bolja animacija, crtanje, art style je potpuno drugačiji, jest da u svakom animeu imate nekog edgelorda i tako to, ali to je čisto do ukusa i kome se šta sviđa. Tako da ja ću sad s ostavim, vi gledajte video, nadam se da će vam se svidjeti crtež, to je to, pozdrav!